Kuťa, poso, stan. Gde ovaj pacijent? Nije on u hotelu, on je u rehabu. Nući bebo! Znaš, razmišljam kada. Tom, kako? Ne, majke mi. Draga elito, vreme je da počne emisija Radio Mikseta koja će se emitovati na Pink Radio na frekvenciji 91.3 MHz. Nadamo se da ćemo svi zajedno uživati i zabaviti se u današnjem izdanju emisije čiji je autor i voditelj Miljana. Pozdrav, veliki šef.